شما. Не занимаш ме, нема се том никаква комуникација више. Не занимаш ме. Што? Ето така. Не желам више да се дружам со тобом. Не одговараш ми као пријател, не желам више дружење. Не желам више да се дружам. Што седиш? Па нечу да се дружам више со тобом, не одговараш ми као пријател. Што седиш? Па не желам. Што седиш? Па не желам. Јелена? Па не желам. Што седиш? Па не желам. А? Зато што ја тако кажам. Не можеш мене оценивати. Niti mene, niti mene još manje. Niti mene još manje. Pa čim ja tebi učinim? Apsolutno ničim. Pa i ničim ja. Naravno, ako mi si ide u izolaciju, odvedeš me. Dobro, ali ako smo već došli zajedno, nenormalan je postupak u roku od 20 minuta, da se nakon 10 minuta pije, igra, zeza, sa mnom i došla sa mnom da ispoštuješ i sve odjednom hoćeš ići. Ja nisam došla ništa da poštujem, poštuj ti. Tebi će se isplatiti ako poštuješ. Opet podjebavaš? Ne, nego ti kažem, ti poštar da bi ti se isplatila. Opet jebeš? Ne. Ne. Ja nema što da... Ne može, to je nenormalno ponašanje. E tako neću da budeš tako. Ma neću uopšte. Neću tako, pa nećeš. Nikad neš biti samo kabila takva, nikad više. Nikad neću ni biti stavom škroko škrokovi. Nikad više. Okupaj se. Nikad više. Okupaj se. Okupaj se. Okupaj se, čarape po meni. Neću da te, okupaj neću ja tebe da ponižavam. Okupaj se, okupaj se, to nije poniženje, to je istina. Ja tebe neću da okupaj se, okupaj se, okupaj se, okupaj se, okupaj se, okupaj se. Ti si me ponizio, više ne možeš da me poniziš. Ja tebe neću da ponižavam. Daj mi cigaretu. Sam dom ucine, hajde. Ma ne zanimaš me, ali ne zanimaš me, ne zanimaš me. Ne zanimaš me. Ne zanimaš me. Ne zanimaš me, seljačino. Ne moraš ozbiljna fakulta izavrši. Seljačino s dupetom ovolikim, ne zanimaš me. Ne, pa će je bika. Pa ne zanimaš me. Ma ne zanimaš me. Daj mi cigretu, ne zanimaš me. Tako dupe, takav i obraz. Ne zanimaš me. Ne zanimaš me. Da. Ne zanimaš me. Sa mnom ucijenje i to... Ne zanimaš me, karikatura. Ne prolazi. Karikatura, daj mi cigretu. To ne prolazi. Daj mi. Daj mi karikatura. To ne daj mi. Daj mi cigretu. Daj mi moje cigrete. Moje. Znaš, ovo ono, kao ti, to ne može mi daći. Ma ne zanimaš me čoveč u životu. Jebi ga, ne može. A kamo li osam dana, osam nedelja pre kraja realitija, devet? Izvim. Ne zanimaš me u životu. Žao mi je samo što sam te talena, znači, mnogo sam se zajebala. Ti mi je dala na značaj. Mnogo sam se zajebala. Ti mi je dala na značaj. Mnogo sam se zajebala. Šta je tebi? Što sam te konstatovala kad si ušao? Šta je tebi, draga djevojko? Bio bi tu nedelju dve i svoj bio u Zadruzi dva. Šta si ti sanjala? To mi je najžalije. Ti normalno, šta ti? Ne ukraću mi se. Šta ti je čovječe? Ne želim s vama da se svađam, pusti me na miru. Ti normalno, šta ti? To ti, to si ti. To je tvoje ponašanje. To sam ja. To ja ne želim. To sam ja. E to ja ne želim. E to mene ubija. Ma mene ne zanima što to ti pričam, to ti je to. Sad jel kapiraš o čemu ti pričam? To je tvoje ponašanje, nenormalno. I zamisli, dođemo tako, sto puta smo negdje oču. Krenemo nešto da naručimo, nebitno hrana, ovo, ono, piće, šta. Hajmo, meni se ide. Nikad to nije bilo. A koji si ti, šta ti određuješ? Nikad to nije bilo. Nećemo ići? Nikad to nije bilo. Pa ide mi se, pa mi se ne ide. Nikad to nije bilo. Evo, jel li je sad bilo? Sad sam rekla, idem i hoću u posled, idem u izolaciju. Što? Zato što mi se spava. Što? Spava mi se. Ma vid, molim te. Odjednom se te prispala. Da. Miriš, sad moja pjesma ide, ptico moja beli labud, ja ne slušam zbog tebe. Znaš, eto, odmah mi je to, bolje me šakom udar. Pa nije problem. Pa nije problem. Pa nije problem.
Nije problem. Da, ali mogu sam ti sad uzvratiti šakom da te nokautira. Ali nije problem. Mogu sam te nokautirati sad. Nije sam problem. I ne bi bio kažnjen jedne nedelje. Ne nije bi problem. Kažnjen. Nije problem. Što mi trešiš koliko? Pa zato što će te nokautirati. Ajde. O, nokautirat ću te. Paš ćeš u, otićeš u ovu vodu ovdje. Razumiješ? Mrš, bre, jebem tu usta, seljačka. Jesi bez obraza. Ajde, mrš, ajde, mrš. Mrš. Ti si mene udarila, koša. Pusti me na miru. Ti si mene udarila. Pusti me na miru, rekao si me, udari me šakom. Ja sam te udarila. Nisam ti to rekao. Jesi. Ne. Jesi, rekao si. Ja kažem da mi je sad kao da me neko udario šakom. Eto, ja sam te udarila da ti bude bolje. Opet pokazuješ agresiju. Da ti bude bolje. Zato što si agresivna, zato što si bezobrazna, zlobna, zbog tih stvari ne želim jesam. Da uđem u vezu. Tek ćeš da viš koliko sam zlobna i na šta sam sve spremna. Zato ti kažem. Zato igram ovu igru. Kako da uđem, zato igram ovu igru. Kako da uđem s takvom osobom u vezu? Jer će se meni isplatiti. Kako da uđem s takvom osobom u vezu? Zato igram ovu igru, Marko. Kako jebote? Ma nikad u životu. Kako? Nikad u životu. Mislim, ono, jesi normalna? Nikad u životu. Ma kakva veza? Pa to ti pričam. Ti potenciraš na tom. A neću da se ljubim s tobom. Da imam seksualne odnose, da ne bi spadala kurva. Nikakva veza, nikakve poljubce, nikakve seksualne odnose. Nikakve obraćanje više. Vidiš na šta si spremna? Ti mi odjednom udariš pesnicom u glavu. Da. Baš vam te pesnicom udarila i baš jako. Kako god, udarila si me. Kako god, odvezimo kod bebice. Odvešću te. Evo, odmah te vozim, čim ispušim. Evo, gledamo kroz prozor. Evo, čim ispušim, vozim te. Ili ću zvat njega da dođe ovdje, pa ti s njim, da. Ne, ne, odvezi me. Ti ćeš mene da nakautiraš. Nakautirat će tebe ko treba. Pa vidiš nakautirat će sam sebe posle, ali te verujem. Sam sebe. Pa da, neko li ti nokautirao zbog ovog sam postupka sebe. Da su radila malo prije? Sam sebe. Znači si mi udarila u glavu. U glavu. Jesam. Jesam. Gdje si mi udarila u, na kurac? Jesam. U glavu, jesam. Pa u glavu je bilo. Jesam. U glavu je bilo. U tu zlobnu, odvratnu glavu. Da, ali sam imao pravo da tu zvratim i da ne budem kažnjen. Mako, da te podelim šakom koliko pa ti si kažnjen za spavanje koliko god hoćeš. Pa pusti to, šta? Koliko god hoćeš i kažnjen. Koliko god si kažnjen da mi umre u majku ti se kunem. Nema veze, mogao sam ti udarit 500 da ne budem dana kažnjen. Jesi, kažnjen si. Razumiješ? Kažnjen si. Neksam. Kažnjen si. Neksam. Kažnjen si. Dobro za spavo, okej. Okay. Dobro, trebaš 2,5 mjeseca još da budeš ovdje. Ti znaš sve. Naravno. Znaš. Naravno da znam, kao za svakog znam šta si potpisivao. Pa ja nikad više prvo ne bi ušlo u reality kad ne bi bio kažnjen za spavanje. Šta je tebi? Šta je tebi? Šta je tebi? Ako od 100 puta 50 ti oproste. Ne, nikada više neću ući. Pa nikada više neću ući. Zato si mogla da se vratiš. Ali nikada više neću ući. Zato si mogla da vratiš. Nikada više. Nikada više. Ne bude li sankcionisano... Otvorila si Twitter da se vratiš. Ne bude li sankcionisano ovo spavanje i ovo sve, onda svi mogu da spavaju. Što bi tebi dali, a da ne daju, na primjer, Viki ili Marku koji spava. I Marko je prezabavan. Ja sam ovdje došla da odredim. Ja sam ovdje došla da odredim i sljedeću sezonu pola. Pa to znam, jer si kao što si diskvalifikovan. Da, 50.000 evra da platiš postro, možda da biješ. 200. U stvari u ovoj sezonu 100, u prethodu je... Ne bavi se ti cifrom, ja sam u kešu to dala. U Zadruž 2, 100, to je 200. Imaš ti 200. Ne sekiraj se, sve sam ja odradila. Ti se ništa ne sekiraj. Ja isto. Zato sam bez dinara. Ja a ti si u ovoj sezoni ušao da odradiš onih 50.000 eura. Ja bih dao 100.000 prije da sam ušao. E, pa onda je druga stvar. Pa normalno da je druga stvar. Onda je drugačije. Normalno da je druga stvar. Ja te se ne bojim uopšte. U nikakvom smislu, vjerujem. U nikakvom. Niti te se bojim, niti ću svirat onako kako ti kažeš. Ma mene nema potreba da se bojiš. To je nemoguće. Boji se sam sebe. Kad ustaneš u dva, tri... To kad bi bilo moguće, pa ja bi sad te bio s tobom. Pa boji se. Boji se kad ustaneš u dva, tri, četiri, boji se. Nema potrebe da se bojim. Pa dobro. Zašto? Pa ništa onda. Nema potrebe da se bojiš. Zašto bi se bojio? Pa nema potrebe. Došao si ko Asmokčić ovde. Ne brini se ti što sam ja došao i kako sam došao. To je moj problem, moja stvar. Šta tebe briga je? Ko sad ja navodim stalno da si ti dužna 200.000? Pa zna se to, jebote, to zna cijela nacija. Pa zna i zato odrađa. Pročitano pismo da si dužna 50.000. I zato odrađa. I ti isto. Naravno. I ti isto. Naravno. I ti isto. Naravno. Ja i zato i ne bježim od toga. Iz dvojke.